Ti, opet se vozam u krug. 98. put prolazio pored istog saobraćajnog znaka. Oh, i meni delo je poznato, mada nisam siguran. Valjda bih zapamtio onog gospodina koji oblači u čipku svoju francusku pudlu i onda joj... 98. put ponavljate da niste zapamtili francusku pudlu. Ti, autostoper, ti stvarno znaš kako da izađemo odavde? Ako skrenete levo, naći ćete izlaz sa ovog puta. Ako skrenete desno, ostaćete ovde zauvek zarobljeni. Znači da idemo levo? Znao sam. Da, desno. Tako sam i mislio. Mislili ste, sjajno. Samo nemojte da preterujete. Za prvi put je dosta 8 sekundi. De bre da skrenem? Ako skrenete levo, naći ćete izlaz. Ako skrenete levo, ako skrenete... Gde je? A gde ga poveze umesto sam dao gas i udalio ga vratima? Isto mi je reklo stotine i stotine vozača. Gde nam je bre autokarta? Mlađo, vraćaj se na pak treger. Ćeš da izginemo ko na pokretnom stepeništu. Ovuda nismo prolazili, jer sada prvi put vidim onog gospodina koji obuku francusku pudlu u čipku i nežno je... Da su vama tačno rekli kad su vas puštali? Su rekli da smete sami se odvežite. Sad skrenite levo. Da, ili desno, jel da? Da, ili desno. Osim ako... Da, tako sam i ja mislio. Misliš ti? A kako ste prepoznali simptome? Možda se učinilo? Možda se samo malo zamućkala vodica u glavi, a? Oh, pobogu, nikad nisam vidio da neki gospodin onako oblači francusku pudlu i da oboje puše cigarete. Što ti put kažete da ga niste videli? Ne, njega nije pudlu. Koliko se vozamo ovuda, mogli su da odu u Amsterdam da se registruju i da se vrate nazad. Gde je autokarta? Dosta mi je više da se vozimo ko... Mlađo! Jesam ti rekao 100 puta se ne pomeraš se jebeno tog tregera! Sam ti rekao 1000 puta! Či džavo posle ti bude krivo ako padneš pod saobraćaj! Mislim da ćemo udariti u ovaj kamion. Ma mislite vi, moj...